da. To je red, da, ali to svaka su, čast. To su tate i čerkica. Reci mi, baš smo pričali dok je išao prilog za bebeću predstavu, da dolaze mame u maramama, je tako, sa bebama? Pa jeste, evo, baš smo komentarisali da nije neobično i na ulicama Subotice da se, jeli, taj trend je nekako zaživeo nošenja bebe u maramama, pa evo, ja moram da se pohvalim, iako nemam dece, ali moja sestra ima dvoje, tako da imam iskustva i to je zaista sjajna stvar, a i nama dolaze na naše bebeće predstave sve više i više mama, pa čak i tata koje nose bebe u maramama, dobro, moraju da ih naravno izvade da bi mogli da sednu na lazy bagove sa kojih se gleda predstava, ali da, i taj trend je stvarno zaživeo. Da, svakako mi smo pohvalili i tate koje sa ponosom nose u maramama svoje bebe. I kuvaju. I još i kuvaju, svaka da. Čast. Da, eto još jedan, mislim da se gospodin tata zove Kornel Kiš i mi ga pozdravljamo puno. Dakle, ovom prilikom mi, eto, dajemo podstrek svim drugim tatama da na ovaj način mogu nositi svoju bebu i pomognu mamama i postanu i jeli odmognu im u mnogim poslovima, to je pomognu im u mnogim poslovima. No, mi pričamo o dečijem pozorištu, Suzana Ljubić iz dečijeg pozorišta sa nama, repertoar za naredni, to jest vikend koji nam predstoji, šta ćemo moći da vidimo, to jest šta će naši najmlađi moći da vide. Pa evo, samo toliko kratko da napomenem da je u toku Dečija nedelja i naravno mi smo se kao i svake godine priključili Dečijoj nedelji, tako da imamo jako puno predstava, jako je veselo kod nas u pozorištu. Danas smo čak 3 predstave imali i svoj deci koje su pogledala predstavu, ne znam tačno iz koje škole su bili, ali išli smo u jedan kompletan obilazak pozorišta, tako da su imali priliku i da zavire iza scene, malo da se poigraju sa lutkama, da iz prve ruke od glumaca čuju kakav je glumački život i šta sve treba da bi se postalo glumac i kakav je to zapravo poziv raditi u dečijem pozorištu. Imali su prilike da vide i dole našu radionicu gde se izrađuju lutke, gde se pravi scenografija, imali su prilike da zavire gore u garderobe, tako da zaista im je bilo interesantno. I naravno nastavljamo do kraja nedelje se predstavamo i onda otvaramo vrata za sve koji žele da dođu ovoga vikenda da pogledaju predstave. U subotu u 11 sati će biti predstava na srpskom jeziku San kuhinske noći. Predstava je vesela, muzičkog karaktera i govori o tome šta rade šerpe, lonci i ostali kuhinski elementi i potrepštine kada padne mrak, kako se oni zabavljaju, o čemu razmišljaju. Dođite da pogledate San kuhinske noći, dakle na srpskom jeziku od 4 godine, pa naviše naš predlog. A evo da, pošto smo već pričali o bebama, popodne od 17 sati je naravno predstava za bebe, tako da nemojte ni to propustiti, da li ćete doći sa kolicima, sa maramom, kako god, samo dođite u dečije pozorište u subotu, znači u 17, a u nedelju je predstava na mađarskom jeziku, takođe jedna vesela raspevana predstava, muzičkog karaktera, zove se Raspevana kućica. E da, to je ono što nas očekuje za vikend. Ono što bi te ja pitala, juče su nam gosti bili iz predškolske ustanove Naša radost, rekli su također, rekla si za ovu veću decu da su ona gledala kako to glumci rade, kako izgleda radionica. Šta zanima ove naše najmlađe stanovnike Subotice iz Naše radosti? Jesu oni bili kod vas? Mi se trudimo i da idemo kod njih, a i da oni dolaze kod nas. Dakle, osim predstava za bebe, uglavnom imamo naše predstave koje su namenjene za ona najmlađa, 3 godine pa naviše, ali nekako još uvek nemamo praksu tako maloj deci da pokazujemo lutke i scenografiju. Eto, kada budu malo veći, onda će u okviru... Oni su se sad uživali samo u predstavi. Uživali su u predstavi, pogotovo zato što imamo i te naše nove interaktivne predstave koje su stvarno za 3 godine, plus da deca mogu i da učestvuju u predstavi. Da li deca vole da učestvuju u predstavi? To je ono što ljude posebno zanimaju, moje dete je stidljivo, neće ono baš da učestvuje, nećemo mi u takve predstave gde čak i mi stariji kada imamo neku interaktivnu predstavu kao što su bila, na primjer, da, Sabrana dela vidimo Šekspira. Da, negdje sam znala otprilike već 4. put kad sam otišla da pogledam predstavu da postoji mogućnost da izađem na binu. Da li to postoji kod dece? Da li ima neke dece koja su tu, na primjer, ako su stidljiva, pokažu sam u nekom sasvim drugačijem svetlu kako ih roditelji ne poznaju. Pa, svakako da, ali evo što se tiče nas odraslih, mi recimo znamo šta nas čeka i znamo da kad nas prozovu da ćemo se onda ili izblamirati ili nećemo. Dakle, znamo šta nas čeka, a deca ne znaju šta nas čeka i pogotovo ako imaju podstreh od neke druge dece koje su malo otvorenija. Imamo jednu predstavu Car Žabac gde nekoliko dece iz publike bukvalno dođe, sedi na sceni pola sata i učestvuju u predstavi. Oni pričaju sa lutkom, oni prave kiflice, znači mese testo, oblikuju kiflice, stave ih u peć, kad se to ispeče, oni to jedu. Dakle, zaista nam i
tu trudimo se da biramo onu decu koja su opet najinteraktivnija bila tokom početka predstave, ali definitivno da nemaju, da ne zaziru toliko koliko zaziremo mi odrasle toga da budemo uključeni. Da, to su te blokade koje postavljamo posle neke XY 12. 13. godine. Dosta dešavanja, između ostalog još jedna audicija o kojoj smo mi već najavili, pa da je najavimo ponovo s obzirom da će ona sada nekako jeli da se održi. Pa jeste, naša radionica, dramska radionica na srpskom jeziku je već krenula. Imamo zaista sjajnu i talentovanu decu, a evo za sve koji žele da se priključe radionici na mađarskom jeziku, mi ćemo u iduće petak, dakle sutra nedelju dana imati, u subotu, ja se izvinjavam, iduću imati jednu audiciju za decu od 7 do 13 godina koja žele da se priključe u radionicu na mađarskom jeziku, glumačku radionicu, i ono što treba da pripreme je neki kratki monolog ili neki vic ili neki skeč ili da otpevaju nešto, da otplešu, da vidimo njihove i glumačke, a naravno i muzičke sposobnosti. Deca koja su prošla audiciju na srpskom jeziku, kada će ona početi sa nekim svojim radom? Radionica je počela već prošli vikend, to je bilo upoznavanje. Ona će trajati do kraja sezone i onda će to da rezultira, nadamo se, to jest planiramo jednom pozorišnom predstavom koja će, još ne znam u kom obliku, da li će to opet biti nešto snimljeno ili će se uživo izvoditi, ali svakako da ćemo i to uvrstiti na repertoar. Dakle, ta radionica već ide. Da, dobro. To je ono što nas očekuje za vikend i za neke naredne dane. Mi ćemo se svakako videti i sledećeg četvrtka i najaviti dešavanja za onaj naredni vikend. A toliko i od mene ovoga puta, 18.56. Mi se vidimo i sutra u isto vreme. Prijetno!